Pritiš kad sam ustala. Ne, ne, ajde, krećemo s poklonima. Ajde. Ja kad ne sramota moje, to je. Sara, ja, ovo je za tebe. Ja prvo dobijam poklon, ne mogu da verujem. E pa hvala Ruža da si ovako namestila, ne prvo da si poklon. Hvala Ana mnogo. Ja znam što prvo, čekajte. Ajde, prvo. Sve oči su uprete u tebe. Jo, kako je slatko! Još ja volim moje paketiće, meni ovo medeno. Malo podigni da se vidi. Da, moram da pokažem sebe, sve ćemo pokazivati. Mnogo je slatko i preslatko je upakovano, znači ja mnogo ovo volim. Ovaj, da li da otvaram sada ili pa posle? Pa ne, mislim, vidi se sve. Posle. Ovo su čarapice, ovo je za oči, ili tako, za spavanje. Da. I ovo je svećica. Divno, stvarno, hvala ti puno. Ukominjala sam sve što voliš, znam da voliš sveće, imaš volim i dalje. Ovo. I dalje volim. Imaš nešto što, da kažem. Jao, pa ovo su trepavice, pa ljudi, ja bez njih ne mogu da živim. Ok, ovo sam stvarno ja, ovo je moj lični pečat. A šta misliš, ko mi je pomogao za to? I to ove Ruža, 100%. Zato da Ruža zna koja je moja ljubav prema trepavicama, tako da to sam sigurna ti ona pomogao. Posle rekli ste mi svojim, ne možeš da pogrešiš nikako. Nikako, i to ove što veće, to bolje. Hvala ti, ovo je predivno. Ja šaljem Ruži kod psihoterapeuta. I maskica, sve roze, ja ne mogu. Sve roze, preslatko je. E, čekaj ovako, znači tu da stavim. Ja mislim da imaš tu još nešto, ili sam prebacila tu ja mislim da je to u ovoj kesi, sigurno. Da. Ne, ima. Još nešto. Šta je ovo? To je zaštitni znak. Ovo je za čišćenje ruku, ali sa mirisom, čekaj. To je, Saro, za tebe jedan dozir. Za tebe! Jedno je čekalo. Ovo tako lepo miriše, čisti ruke, ljudi, to sam ja. Ovo je moj lični pečat broj 2. Bukvalno. Ne, ja bukvalno moram da vam kažem da Sara svaki put kad dođe, on ima oni dezinfekcije, sve živo, je rekao, ajde nešto da bude u njenom fazonu roze. Ali kad sam ja došla posle dve nedelje u emisiju, kad me nije bilo kad smo menjali, i ja sad prskam alkohol po rukama, kaže, cale, falio nam je ovaj miris sola. A ona da prete. Ovo je medeno. Na početku kad si prskala slamčicu, to je bio kraj svake moje priče. Prskala si slamčice u soku, da, ja sam samo, jedno sam si po faci malo. Ovo je alkoholom za svaki slučaj. Jao, čekaj, če slatka. Jao, je lova pidžamica. Da. Ja sam danas rekla u grupi da ja nemam pidžamu. Stvarno. Ja to nisam pročitala. Nisam nija. Nećemo ovdje da oblačimo pidžame, pošto ja nemam pidžamu. Ja sam to ladno pisala. Jo, hvala ti puno. Kad budu reklame, Sara može ti da obuče pidžamu. Hvala ti puno, divna si, stvarno, pogodila si sve, toliko mi je sve lepo i slatko i ne znam, znači medeno je. A, eto, Ana me definitivno jako dobro poznaje i stvarno je pogodila sa poklonima. E, potrudila sam se, majte mi. Ja, stvarno jesi, hvala ti. Ali ovo za dezinfekciju ruku mi je, znači, hit. Znala se, ali znala se. E, sad ja. Ja sam izvukla Caleta. I ja generalno sam neko ko kad kupuje poklone, ja volim da kupim nešto malo, sitno, ali lepo. Tako da, Cale, moram reći dinamitno. Jo, Bože, zašto je to moram? Spec. Pa dobro je rekla. Mislim da će ti se dopasti. Prelepost. Ja volim nakit, odmah mi stavi, momentalno, ja ružo, ruža kad me obeleži za cijel život. Ispitivao me inače, jel jeste? Nikad ne bi pogodio, nikad. Pa nešto što ti jako voliš, šta voliš drugo s tim naravno? Znači prelepo, ružo, ja, znači nikad je neću skidati, nikad ne odustaj. Možeš ti to, Saro? Eto. Baš je dobro. Znači prelepost. Prelepost. Malo mi zumbilo, bravo, molite. Cale, dobio si jako lepo muški poklon. Inače, muškaricima je preteško naći poklon, ja, stvarno. Jo, znači, prelepo. Ja, jo, hvala ti, Ružo. Hvala još ti trebalo ja da idem sa Ružom da im pomognem i nisam mi se javila jer sam imao tolikom kaosu bila juče da dokupim njoj još nešto. Hoćete sad ja ili... Da to kažem. A ja ću na kraju. Ajde, ja sada Ruži. Evo sad ću ja. Ti se dopada? Prelepo, prelepo, Ružo. Hvala ti puno. E, a on kaže, ja se plašim što će meni Ruža da gove. Da, ajde majko. Ne kažem, ne primite to pod mojim kontrolom. Šta si ti ženu kako kako? Ja koja nisam mogla da se obuzda. Da li si ti normalno? Jao. To sam ti uzela u kompletnici. Sara je boginja. Jao, Saro. Inače je preživljavala nervni slom dok je kupovala. Dok sam to kupovala, osjela sam Caleta samog u tržnom centru i on se nervirao maksimalno. Ja sećam. Ne znam da li ti voli sveće, ali mislim da se ljavi ti voli sveće. Obožavam sveće, mi je ovo porukica. Ja da čitam? To pročitaj, da, obavezno. To mi je ono, to sam jutro zbisla. Ja drhtavom rukom. Ja naglasim, mogu naglas? Možeš, da. Sreća 2021. Želim ti hitove, provode, nastupe, muškarca koji će te obožavati, dobre prijatelje.
minimalni napor, a kosmičke rezultate. Volite tvoja plavuša. Volim i ja moju plavušicu. Oh. Ja. Mnogo. Sada da neko sam. Eto, znači, ja... Niže si pogodila. Ja, ovo... Dok si u takci bila. Ja, da li si realna? To je ružica. To je nešto što se meni mnogo svidjelo. Znaš, ali ja kad sam videla, morala da se kupim. Žena se batila ovako na ružicu. Jako je lepo. Ovo mislim da pretpostavljam šta je. Da, to sam zapravo pitala. Pa znaš ti šta ja volim. To je nešto što jednostavno ja mnogo volim i mislim da će ti to uvek služiti. U svakom momentu može se obući. Nadam se da ti se sviđa. E pa znaš šta, jeste da je jutarnji program i da je emisija. Pa dobro, nije ništa sad kao... To je nekad okrenem na drugu stranu. Pa ti znaš da ja volim. Dobro, ovo sam do duše znala jer me je pitala za broj. Hvala. Morala sam pitati za broj, ne vredi, to ne može. Hvala. E da, i sad imamo drugu stvar. E, pošto znam da si ti sad skoro renovirala stan, verovatno si svoju sobu upravoređivala, imam nešto tu za tebe što se toga tiče. Ma ti se sad šališ sa mnom. Ne. Joli. Ti se šališ sa mnom. Zato što ja mnogo volim te stvari za sobu i ne znam, meni to bilo toliko lepo kad sam videla. Lepo. Da, baš lepo. Uzela sam ti čak i sijalicu da imaš ovdje. Ja te volim. Koliko je lepo. Meni se to toliko svidjelo i bila je poslednja u prodavnici i bila je oću sebi ili ruži. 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 Hvala. Prelepo. Pozivati i nadam se da sam sve pogodila. Denis. Sad malo ja. Baš si ubolač. I ja sam izvukao Anu. E, znaš da se plašim? Izvoli. Hvala. Jo, ja se plašim. Inače, ja kupujem stari poklon i dolazim i samo čujem, znači čujem, čujem telefon i gledam poruke u grupi. Gde ćeš? Sad ću vam se vratiti, samo ti priči, gledaj poklon. Samo ti priči. Zašto? Gledaj poklon. Ajde, gledaj poklon. Ana, pa otišao je nešto. I svi u grupi kažu, ja voljela bi da smo Ana, kao zbog Caleta, da otvorim stvarno. Da, otvori. Čekaj. Imaš, tu ideš deo po deo, prvo pročitaš poruku. Ja, a zato me pitao koju čokoladu volim. Ponudi me. Pa gdje je Cale? Pa Cale će da dođe sada, evo sad da vidimo. Kad dođe, ponudit ćeš ga čokoladu. Inače da vidite, evo. Ovdje piše ponudi me i ova kao mini čestitka. Jako se plašim, ne znam zašto. Vidi, Husky! Znate da sam znala da će nešto ovako da se misli, ali mi nije palo na pamet kao šta je, da kažem, glavni poklon. Juuuuj! Čekaj. Imaš porukicu. Aha, dobro. Rekao sam ti da sam bankrut, pa evo makar igračkica. Uf, uf. To je Sara pisala 100%. A si ti pisala? Nisam ja to pisala, ne, nisam ja. Cali ima lep rukopis, moram vam priznati. Čekaj. Kaže Sara pisala. Imam još jednu porukicu. Da više ne gledam u plafon dok voziš. Da više ne gledam. Više ne gledaš u plafon dok voziš. A, čekaj, to je... Gde je to? Deo poklona, pošto... To je kod Caleta, taj deo ćeš dobiti kasnije. Znaš zašto, mi pričamo na telefon i on ne može da mi gleda jer sam... Taj deo ćeš dobiti kasnije pošto je to kod Caleta, direktno jer nije moglo da stane u kutiju. To je koskica za... Da me zezaš. Znala sam, joj vidi. Ana. Ali vidi ga kako je sladak jer ne mogu ruku. Ja, razvaka, ne idi u kurac. Vidi ga. Vidi ga uplatiš. Ja, preslatko, ja kad se rasplačem, a treba sam da budem normalan. Plače za mnom, šali se. Ana, moraš da pročitaš emotivnu poruku koja je tek onda trebala da usledi plać. Hvala. Evo da ti pročitam, Anči, šta pričam. Ja izvedim. Kaže, čuvaj me i voli kao svoje pratioci, ja sam tvoj zaštitnik. Ovo sam inače zaboravio da joj dam. To je to. Jo, Bože. Jao. Ja se razlijem, idite bez mile moga. Molim te. Znači, tresem se. Preo. A da sedneš? Znači sam sanjala, još te zovem, jutro si ih pitam Tela Husky. Znači, meni su u ovom poklonu svi živi pomogli. Pozdravljam Bobi, koja je toliko se žrtvovala da prespava kod nje, jer ja nisam mogao da imam dva psa. I vidi kako je sladak. Kako će ovo sa Jessie? Biće joj prelepo.
Idemo pre. Moj Bože. E, a ja imam samo da sad da kažem još nešto, pošto nam je Bobi sad tu iza kamere, imamo nešto i za Bobi i za Aleks koja danas nije tu. Ovaj, pošto nije u redu da naš tim nije potpun bez njih dve. Ja kad ne mogu da nađem. Tako da imamo neki poklončići za njih. Tako da Bobi, samo da nađem. Došla kod nas. Ja sam u šoku. Moguće da se ovo dešava? Ovo su papiri za Kera. Ja se nadam da Aleksandra nije tu, pošto je moja ostao kod kući za Aleksandra. Aleks nije tu, ali Aleks nam dolazi u četvrtak. Okay. Imamo nešto za Bobi. Izvoli, da možeš pošto... da nam pišeš minuse. Da. Ali minus. Čekaj da pokažem u kameru. Ta-dan! Pošto... ovaj minus da nam oprostiš. Da. Pošto naša ekipa ne bi bila potpuno bez vas dve. Inače smo za Aleks zaboravili, inače su isti pokloni. Isti su poklončići. Jao, znači... Vidi ga koliko je sladak, molim te. Joj, Bože, ljubavi! Pa šta si ti radio? Kako da ga nazove? Vuk. Vuk. Ili šta, ja bih da najavimo video kako je to sve zapravo izgledalo i kako sam ja zapravo došao na ideju Ani zapravo da kupim Haskija. Šta ti bro? Video kako sam ja zapravo... Ja, da. Malo smo se omeli, izvinite, molim vas. Malo su nas emocije udarile. Emocije su me skroz, da. Ali gledamo prilog. Ja sam Cale, dobrodošli u moj novi video. Znam da niste navikli na ovakav tip videoklipa gde vam se ja ovako obraćam, ali imam jednu jako posebnu temu koju želim da podelim sa vama. Naime, svi znate da ja radim na Red TV-u i tačnije naš četvoro i mi smo dobili jedan zadatak da budemo tajni Deda Mraz. Izvlačili smo papiriće ko kome kupuje poklon za novu godinu, tako da ja sam izvukao Anu. Drago mi je što sam izvukao baš Anu, jer mi se, znate i sami, najduže družimo. Ona je osoba koja je meni prva pružila ruku kada sam bukvalno uplovio taj ceo svet YouTube-a. S obzirom da je Ana jako specifična, a znate vi kakav sam ja, ne bi bio ja da joj malo ne zagolica maštu, ne može odmah sve na gotovo, tako da glupo je da vam zaista otkrivam ceo poklon. Jako je kasno, ja sad idem da spavam, pošto sutra moram rano da se probudim, jer idem po prvi poklon. Vidimo se sutra, ćao! Definitivno nisam navikao da streamam ovakav tip videoklipova, tako da idemo po prvi poklon za Anu, znači na šta ličim, tek sam ustao. I evo nas, čekamo taksi, idemo da se nađemo sa Sarom. Sara će da mi pomogne malo oko poklona. Ja njoj, ona meni, ona je izabrala ružu, a ja Anu. Tako da, vidimo se sada. Inače, me taksista odmerio i ja sam izignorisao kao da ga ne vidim. I evo nas, našao sam se sa Sarom, ja ću pomoći Sari, Sara će pomoći meni malo. Tako je, mora se pomažemo. Idemo po prvi deo poklona za Anu, ona ide za ružu. Za ružu, pa da. Pa onda idemo na druge lokacije. Tako je, pošto ne možemo se ovdje da nađemo, mi smo sad ispred Džamba i tu ćemo uzeti nešto, a onda ćemo ići vjerojatno u tržnom centru uzmati nešto drugo. Tako da, Ana će definitivno dobiti najbolji poklon, to sad razmišljam. Ali ne, Ani, neću, da, ne, Ana, joj, pa kako sad to da kažem? A joj, pa da, mislim, nećemo reći šta je. Nećemo reći šta je, ali samo ću reći da je to simbol njene čitave publike. Tako da već mogu da pretpostave o čemu se radi. Da, i Ana, mnogo ćeš se radovati, ja jedva čekam da vidiš o čemu se radi. Mnogo sam uzbuđen, tako da idemo na kupovinu, čao! Ćao! I naravno, Sara se zalepila za zmiju. Nego šta bi. Igračkice su jako čudne ovde. Znači, deco, bojim se. Ovo su vlastika, treba da bi nešto veće. I došli smo po prvi deo poklona. Meni se ovaj haski uopšte ne sviđa. Sara me ubeđuje da je haski savršen. Meni je super, šta mu fali, jesi lud? Fali mu života, pogledaj kakav je, Bože. Daj, vidi kakav je sladak, vidi. Ljudi, da li vam se sviđa? Evo recite. Meni se baš sviđa. Ja ne znam. Znači, u nedoumici sam da li da ga uzmem ili ne. Brinem. Jako je čudno kada se
snimate, ljudi vas gledaju. Inače, tražimo kutije. Tražimo kutije za pakovanje poklona, ali tako mi nemamo pojma gdje je to. I to ne velike, pa srednje, ne male, da crkne da bude odpakivaju. E, ja ga dani zabiberim. To je. Ja i Sara smo se inače izgubili. Ne znamo gdje je kasa, već mi postaje vrućina i ljudi nas gledaju i jako je čudno. Tako da idem u potragu za kasom. I naravno, dva sata kasnije, mi smo uzeli samo sitnice. Sara koja je našla sveću. Uzimam ružje, ja uzem nekoliko stvari, dakle imat ćemo garderobu, imat ćemo kao to nešto kao žensko. I onda... to nešto kao žensko. I onda smo eto uzeli svašta to nešto. Tako da mi idemo u potragu za kasom. Izvinite da vas pitam, kasa gde je? Pasta, idete ovako levo. Pravo, pasta, leve strane. E, hvala pun. Hvala. Znači... Idemo miriš na vanilu. I, okej, vidjet ćemo sad, mislim, naravno ovo je skoro ništa, tako da... Ovo je veoma socijalno, što bi Cala rekao. Bukvalno, ja sam ništa saznao detalj. Ali mi ne nalazimo ništa, mi ne možemo ništa pronađemo, to je najveći problem od svega. Bukvalno, da. Ja i Sara smo učinili dobro delo. Mi smo čak i našoj Bobi i našoj Alex kupili poklone. Neće biti uskraćene za praznike. E, ništa za Merry Christmas, ništa za... Korpa je bukvalno skoro pa puna. Pa ništa. Dobro, mi smo zapravo kupili neke stvari, ne možete kaži da nismo. Jesmo, uzeli smo. Nešto smo, mi tu, mi to. Mi to, odrađeno mi to. Redovi su ogromni, kao što možete da vidite. Sara je u strahu, znači, za svoju bezbednost. Sada radim, ja sam digla ruke od svega. Isto. Tako da... I Sara je uzela džak. Ja kad uzim džak. Šta mi fali, mi fali? Ne, apsolutno niš, dok sam ja skromno u kesi sve. Mi smo se podelili. Mi nismo normalni. Sad idemo na sljedeću destinaciju. Eno ga tamo Vrana gore. Ono je Vrana. Moja zanjenerna ćelija je ta Vrana. I mi čekamo Yanrax. Dok čekamo Yanrax... koristimo trenutke za snimanje Sara. Znači, Sara, oh my god, Sara. Sara je uzela džak, Sara. I seli smo u taksi. Ćao svima. I krenuli smo na drugu lokaciju, pošto u Jambu ništa nismo mogli naći. U Jambu. Jambu. U Jambu. Kako se kaže? Pa Jambu. Jambu. I'm sorry. Sa sljedeće lokacije vam se javljamo. I mi smo došli, padaju djeca. Djeca padaju, padaju djeca. Mi smo došli trenutno u... No more, no more, no more. Ali ja to nisam uspio da snimim. Evo, ček da stavimo maske. Znači, šminka je se razmazala, ulazimo sada. I evo nas u Delta City-u, sljedeća lokacija. Prelepo je ukrašeno, a sada idemo da vidimo šta sve ima po radnjama. I naravno, Sara, svi su prepoznali Saru već. Tu padaju selfie, niko se nije sa mnom slikao, osjećam se jadno pored Sara. Saro, zašto? Zato što sam ja zvezda. Oh my god! I Sara is here! Znači, baš sam onako potrišen. Znači, Sara je izmislila fantastičnu ideju. Prvo što je devica, ali sam naravno zvezda sa mnom. Ne zvezda se. Ja sam nekad uzme neku što veću glupost i kao stavi to u tu najmanju kutiju. I onda ona nađe to i kaže, a šta je ovo? I on kaže, nikad ne dusa, šalim se. Pa to je vrhunski poklon što ti fali i on se napravi kao, a slatko. I onda kaže, u stvari ne Ana, to je nešto što će trebati tvom poklonu. I onda se ona zbuni. Da. I onda to sve igračka za haske, znači neka glupost igračka. Kako je? Bravo, Sara! Emotivno! Znači, redovi su svuda. Mi smo u stanju da čekamo za naše prijatelje i po pola sata ako treba. Tako da, dok Ana ima časa, Ruža spava, mi se ovdje, mi ginemo za njim. Ginemo. Jesi ti zvala Ružu? Znači, ušli smo u Desiko, gužva je ogromna, sve za kaskija. Tako da, Sara se gura, ja za njom. I našli smo ranac haskija. Tanan! Ne! Znači, ovo je teže nego što sam i mogao da pretpostavim. Jako je teško, ogromne su gužve, znači, ljudi su toliko nervozni da je ovo strašno, ali, što bi Ana rekla, nikad ne odustaj! Sara je na ivici da napusti apsolutno sve. Sara koja nestaje u masi. Znači, to su tvoji... Ajde. Što? Sto put si men! Broj! Saro!
Sara je počela da se gubi, znači mora pod hitno neko piće da padne. Napad panike, kad je Sara cvijel napad panike, kaže on, ti mi je iskustvo s paničnim ljudima, ćeš šamar levo. Izvinite, jel može da se slikaju? Sara će reći da nam se desi i kaže, Sara, hoćeš opet jako da kupi panike? Jeste došli sebi? Znači, ja nisam, ne mogu da dođem sebi, tresem se. Ostatak ovog videoklipa možete da pogledate na mom kanalu, ja kad najavim. Tako da još sam pod utiscima. I na mom kanalu. Ja sam isto snimala sve živo. Da, Sara je išla sa mnom, a Mina je išla da preuzmem Huskija, tako da sve sam uspeo da sakrijem od Dane. Što se mi trese ruka. Idemo na kratak EPP. Hoćeš? Idemo na kratki reklam. Da. Tako. Šta kažeš, Anči? Nazvala si ga kako? Vuki. Si došla sebi malo, si se smirila? Ne. I nikad neću, bukvalno. A čuti mi moj telefon. Ja ću isključiti tvoj telefon. Mama zove. Mama zove. Hoćete da vidi... Jo, majko, vidi kako sam se razmazala. Gle, ajde da zove mamu i da vidi reakciju. Ona će da kaže, izbacit ću ti iz kuće. Ne, da. Jo, majko, ću samo da zoveš Katrin? Da. Žena na poslu, bre, ne maltretiraj ženu. Čekaj. Jo, majko. Ne zove na kameru. Vidi kameru. Bolje da se sakrije, ne bude se saučesniku. Broj telefona. Ne vidi se broj telefona, piše ti mama. Mama! Nemojte me ubiti, molim vas, izvinite. Izvinite, morao sam. Morao sam, prosto, to sam joj obećao. Obećao sam ih davnih da... Jao, ne. Pa Huskija. Daj bre, pešite pre tamo. Ne, mi ćemo ga doneti zajedno. Brinut ćemo se svi o njemu. Svi ćemo se brinuti o njemu, evo obećamo. Evo. Ja, dovoljno soba za sve vas. Naravno, evo. Možete kao, volim vas vaša ekipa sa reda. Tako je, mi vas svi... Mama, vidi! Tresi mi se ruka, hoćeš ti. Ček. Vidi! Je li to poklon za ognje Navičića? Preslatko, preslatko. On nema kucu, mogli bi njemu da poklonim. Mama, slušaj, nazvala sam ga Vuki. A slušaj, Vuki i Jessica. Ajde, prebeži. Ćao! Ugasi Slava. Svaka mama ikada. Ajde, prebeži tamo. Mama je u šoku, sam 100%. Ona misli da ja zezam. Šta? Koliko je samo meden, ona će... Biće svesna da je ne zezaš. Zavoleće ga za 5 minuta, tako da ništa se ja ne brinem. Bukvalno će se vesti. Mi idemo sada na trending pesmu, koja je broj 1. To je Alen Sakić. Tako da se Vuki smiri malo. Dok se mi malo budemo smirile, a onda idemo na neprijatna pitanja. Tako je.